ne samo žrtvovanje subotnjeg popodneva za ovaj sadržaj, nego jedna vrsta podrške, iskaz solidarnosti i vid otpora mraku i mržnji koju vidimo svuda oko nas ovih dana. Bio najdraže što smo imali šancu da se snađemo prvo, da se upoznamo jednog sa drugoga i da čujemo našu ljudsku priču, ono bez politike, bez ekonomije, bez mržnje, to meni je najdraže. Naziv filma sugeriše da će priča biti hardcore politička iz političkog ugla i ono što je za mene bilo veliko iznenađenje, moram kažem pozitivno, što se je ugao pomere na neki ljudski, na običnu priču i na primere ljudi koji rade stvari iz uverenja bez obzira na političke okolnosti. Pre svega, drago mi je da smo, autorska ekipa i ja, uspeli da iznesemo priče običnih ljudi. To je ono što mislim da je i publika uspela da negde prepozna. Da smo se bazirali na tom revoltu, subverzitetu običnih ljudi koji su u ratu involvirani, u ratu stradali, ali na kraju se ratuju usprotivili.